A to ispalo je da znaš i ti da je to ona. A kako ti možeš da znaš ako ti ja ne kažem, a nije ti rekla ni Ana? Kako? A kako je Aleksandra to znala pre nego što sam ja rekao? Ama kažem ti, nije bitno, a ona je znala, ali nije znala ko je rekao. Dobro, ali ja nisam rekla ništa drugo, nego sam rekla isto ono što sam pričala za stolom. U tom da znaš, ali da ne znaš o kome se radi. To si mislila. Ili da znaš i o kome se radi. Kad su ona pričala o tome, ja sam rekla, to i ja znam. A šta znaš? Znaš da je ukraden kovčeg i da... Šta si pričala da je Anđela to videla i da Ana tvrdi da je Anđela videla i da ti... To nikad nije rečeno. I da sad ti znaš da je Anđela zato što si ti... To nikad nije rečeno. Nikad. Evo, sad opet muljaš i petljaš. Ne muljam, nego Ana je rekla da si ti isto ostila na tvojoj koži, da je Anđela i tebe pokušala da ovuče nešto, da je tebi rekla... Ne, nije tačno. Nije mene, nego Mikicu. Ali ajde, dobro, ajde. Ana je rekla ovako... Ne zanima me, ne zanima me, to već se nerviram. Šta se nerviš? Ja ti pričam kako je bilo. Ja ti kažem ovako, pitam te, da li ti znaš za kovčeg da se priča da je to Miljan bacio ili ti znaš da je to Anđela rekla Ani? Ja znam tako što je Ana rekla da je Miljan bacio kovčeg. Dobro. Da je to rekla osoba od poverenja i onda je Aleks došla za stolom i rekla kako sam joj ja rekla da je to Anđela. Dobro. E, ja sam potvrdila to juče isto. Ali kako ti znaš da je tebi to Anđela, da je to Anđela? Pa ne znam. Kako znaš? Ja sam rekla da znam za tu priču, nisam mi rekla da znam da je to Anđela uradila. Aha. Aha. A onda si rekla, malo pre, si rekla ti si to meni rekla u svađi. Pa da, zato što je tebi tako Ana rekla. Malo prije kad smo pričali. Ne, ti si rekla da sam ja tebi to rekla u svađi. Kad sam ja tebi to rekla u svađi? Pa ti si meni isto to rekla na krevetu. Ja sam tebi, ali nismo bili u svađi. Kad smo raspravljali oko svega toga? Ne, ja sam ležala s tobom u krevetu kad je bila rasprava ta, Filip car je rekao to Ani, ja sam ti rekla... Pa tad je bila naša rasprava. Ne, tad nije. Posle toga je bila rasprava. Posle toga je došla Ana u sobu pa je rekla hvala ti to. Ja sam to tebi rekla u poverenju. Dobro, ja ti nikom... Ali gledaj sad ovo. Svakako ti, ja sam tu, svakako tebe, ja gotivim pa te gotivim i to. Nikad druga nećeš imati zbog ovoga. Jel imaš ti napunio neku drugaricu? Naravno da imam. Jer si nekad tako pričala kad pričaš sa njom ili to tako odavala nešto i to? Ne. Ja nisam takva. Ja tebe nisam odala. Samim tim što si rekla da znaš za tu priču i što si rekla da sam ti ja rekla u svađu, odala si me. Evo sve da nisi rekla Ani i Aleksandri. Malo pre kad smo raspravljali, kad sam ja ustala, kad sam se iznervirala, ti si rekla, ti si to meni rekla. Pa zašto ti pre toga rekla da sam samo ja to znala, da si ti meni rekla? Ne, nije istina. Nego sam ti rekla zašto si ti to rekla, zato si potvrđivala, ti si rekla pa zato što si ti to meni rekla u svađi. Onda sam se ja iznervirala, si ti potvrdila. Onda je Ana došla kod mene i rekla. Ja izdajica nisam, iskreno. Mislila sam da imam poverenje u tebe, da ti to nećeš da kažeš. Nemam, gledaj, ne da nemam poverenja u tebe, nego, veruj mi, ne znam zbog čega, nikad nisam imala potrebu da ti pričam ni u mom životu ništa. Ni ja nisam imala potrebu tebe da ispitujem. A mene nije zanimalo tvoj život. Ni ja nisam imala potrebu tebe da ispitujem u tvojom životu. Ali ja nemam, ne znam kako ti opišem, kako ja gledam, kako meni to... Ne znam kako da ti opišem. Draga si mi, a onda kad čujem tako da bi prodala nekog za džaba... Ne, ti si htjela da se pohvališ kao znam i ja za tu priču i onda si ispala iz gluposti i onda kad si vidjela sam se jedna durila, onda si ti ono tvoje bezobrazno kad teraš inat. Ne, to nije bezobrazno. Onda si rekla... Malo pre je bilo ovako, ti si mi rekla, pa ti si mi to rekla u svađi. Prvo, nisam ti rekla u svađi, rekla sam ti u poverenju. Zašto bi ja tebi to rekla u svađi? To nema logike. Rekla sam ti u poverenju. Ali nije ni važno, mene boli kurac, ja se ne ljutim na tebe, boli me kurac iza kovčeg i sve. Poenta je priče, što ispada da sam ja, da mi je preča Ana nego ti, da si mi preča ti nego Ana, da sam ja Anu, samim tim što sam ja tebi to rekla, ja sam izdala Anu. Ali ja sam računala da ti to nikad nećeš iskoristiti, a ti si to iskoristila. Nisam iskoristila. Jebi ga, razumeš? Sada ne znam šta da ti kažem. Možemo da budemo korektne, dobre, da se družimo i sve, ali, brate, iskreno, svaki put mi se više i više padaš u očima. A, brate, gotivim te, draga si mi, dobra si prema meni. Eto, nadam se da ti i sinoć pomogu onaj razgovor što smo pričali, da su ti neke stvari jasne. Ništa, ne stvore mi je od sinoć. Ali tu si sve znala. Okej. A si znala sve to?
Nebitno. Pa pitam te, si znala. Nema potrebe da me ispituješ i da misliš kako se osjećam i bilo što drugo. Naravno da mislim. I mislit ću i rekla sam ti da sam tu zato što smatram da to... Smatram da si ti... Ne treba mi niko, sama s ovim ću biti još doma. Ne, smatram da si... Ne treba mi ni Mirica, ni ti, ni Ana, ni Mikica, nikom mi ne treba. Smatram da si samo mlada i da si polupana i da si sjebana. Dobro, to je moj problem, nije tvoj. A ti nemaš u suštini, ti nemaš lošu dušu. Ti si dobar lik. Nisam. Jesi. Nebitno. Razumeš što ću ti kažem. Ja vam kažem ti, od danas mi ne treba niko, ni ti, ni Mikica, ni Mirica, ni niko. Samo sa sobom ću sediti ovako kao što sedim i to je to. Kao što sedim cijeli dan. Nije, nego ti umjesto sada uđeš tamo lepo da pričaš sa mnom, ti sediš i drkaš kurac. Došla sam kod Ivana. Ivan me je zvao. Da, Ivan me je zvao. Ne, zvala sam te ja. Ivan me pozvao. Ne, ja sam Ivanu rekla da ide da te zove da bi došla tamo da pričamo, da ne bi napravila neko sranje. Ja ću ga napraviti pa ću ga napraviti. A zašto bi to radila? Da bi mi bilo lakše, eto. Neće ti biti lakše. A kako će ti biti lakše? Ako budeš pričala sa mnom, ako se budeš normalno ponašala i sve. Ja se normalno ponašam i ja volim što si takva. I zato sam ti rekla, nisam ljuta na tebe. Samo me razočara što si tako nešto tu uradila. Ja ništa nisam uradila. Dobro, nema veze. Moraš da shvatiš, mene boli kurac za kovčeg. Jebe mi se i za kovčeg i za sve. Samo me je u tom trenutku iznerviralo što mi Ana rekla da si ti to potvrdila. Ana me pitala odakle ona zna. I ja sam rekla Ani, iskreno ja sam joj rekla. Ja sam ti rekla. Ispalo je da si ti mene odrukala da sam ja tebi to rekla. Ako ti kaže neko, ne ja, bilo ko nešto, ako se priča o toj temi, ti uzmeš ovako, slušaj me, praviš se luda. Ja sam rekla svima i Anđeli sam nas rekla da ja ne želim više da pričam ni sa kim u kući, da mi ne dolaze ljudi, da ne želim ničije društvo. Ja sam juče došla, one su sedjele na mom krevetu i pričale. Razumeš? Ja, brate, nisam tu, lepo sam ti sinuć, sve i Ivan i ja, sve smo ti lepo, razumeš, objasnili. Sve sam ti trudila i drago mi je što Ivan bio tu, možda sam ja nekad malo grublja, malo surovija, ali to. Ali ti si sve to znala. Meni to ništa ne znači, ja samo želim, ja samo želim da izađem odavde. Sad, sutra, preko sutra ću izaći odavde. Ne, neće, idemo zajedno odavde kad nas izbace. Ne, idemo zajedno. Samo je pitanje vremena kada ću ja izaći odavde. Ali ovo je glupost. Nema smisla da ti sad kao nešto kao hoćeš da bežeš ovo. Da, zbog sebe, jer ću ovdje poluditi. Osjećam da ludim. Popila sam 3 tablete za redom. Idem kao luda kroz kuću. Nije mi dobro. Hoću da izađem odavde. Zašto bi izašla žena? Bože, ja nije ti ništa. Sve je u redu, sve se dešava. A ti misliš da je meni u redu? Meni nije u redu. A kako ti nije? Ko ti šta radi? Samo sebi radi. Ti nemaš ni jedan problem, žena Bože. Ma, to što ti misliš da ja nemam, ja imam veliki problem. A koji problem imaš?